Jelisaveta Fotić rođena je 24. jula 1995. godine u Beogradu, studentkinja sociologije na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Profesionalno plivala za plivački klub Partizan 13 godina, sa dijabetesom živi od svoje 5. godine. Aktivista je Udruženja za borbu protiv dijabetesa grada Beograda Plavi krug od 2014. godine, kada piše maturski rad iz biologije na temu Diabetes mellitus tip 1. Od tada učestvuje u brojnim aktivnostima, manifestacijama i događajima koje organizuje Plavi krug, od proveravanja nivoa šećera u krvi, preko sportskih turnira i edukativnih radionica do druženja s najmlađima, koji su deo pod organizacije zvane Plavi kružić. Na leto 2015. godine organizuje i drži časove plivanja za decu iz Plavog kružića u sportskom centru 11. april. Na leto 2017. godine predstavlja Srbiju i Dijabetološki savez na IDF Europe kampu za mlade lidere u dijabetesu. U novembru iste godine učestvuje kao predstavnik svih pacijenata na forumu uoči Svetskog dana dijabetesa, pored ministra zdravlja i vodećih endokrinologa naše zemlje. Tada postaje stalni volonter Saveza i koordinator kampa Diabetes Lideri Srbije. Svoju zemlju i rad Saveza predstavlja na kongresima, samitima i konferencijama, među kojima su Istočnoevropski regionalni samit u dijabetesu i EASD godišnji sastanak tokom 2018. godine. Jelisaveta je član omladinske grupe IDF Europe, Jurah, i koosnivač je platforme za olakšano putovanje ljudi s dijabetesom diatravels.com. Trenutno radi istraživanje i piše završni rad na temu stigmatizacija i samostigmatizacija osoba sa tip 1 dijabetesom na svom fakultetu. Kada je meni otkriven dijabetes, s obzirom na to da sam imala 5 godina, ne mogu baš da kažem da imam dosta tih nekih ličnih sećanja. Dakle, više je vezano za priče koje se prepričavaju konstantno iz godine u godinu kada se sećamo na te neke momente po pitanju toga kako su se moji roditelji osjećali, ali i to neko moje uže okruženje. Dakle, ja se lično nisam sećala da sam dosta smršala, da sam pila mnogo tečnosti, da sam često išla u WC, što sve predstavlja neke veoma učestale simptome dijabetesa tip 1. Moji roditelji nisu znali da postoji pod 1 uopšte dijabetes tip 1, dakle samo su smatrali da postoji dijabetes kao bolest i da je to ono što se javlja kod starijih ljudi i da to predstavlja te neke već nama svima poznate izreke i da su to stariji ljudi, da su možda malo gojazniji, da ne smeju da jedu slatko, da treba da paze na liniju i nije im uopšte padalo na pamet da to može da ima veze sa mnom kao detetom. Tako da bilo je teško otkriti dijabetes. Išla sam kod, ja mislim, 3 ili 4 lekara opšte prakse zato što niko nije bio siguran šta je, dok mi taj četvrti samo jednostavno nije izmerio šećer u krvi koji je bio, pa ja mislim, u tom trenutku oko 30 nešto, na primjer 32, što definitivno predstavlja tu jako, jako visoku vrednost sa kojom osobe sa dijabetesom uopšte ne bi trebalo da žive. Sada, ja se sećam naravno da sam provela u bolnici u Institutu za majku i dete, pa sigurno nedelju ili dve dana. Mama je stalno bila sa mnom i na tome sam bila mnogo zahvalna zato što znam da su oko mene bila deca koju roditelji ili nisu posećivali ili su morali da rade, a ja sam bila te sreće da je moja mama i spavala sa mnom tamo i provodila ceo dan, da su ju edukovali i doktori i medicinske sestre. Tako da što se tih prvih, ne samo dana, ali prvih godina tiče, ja sam imala tu potpunu podršku i od strane roditelja i od strane šire porodice, ali i od strane te neke moje okoline. Dakle, to je bila 2000. godina i to je važno reći zato što u Srbiji se tada, kao što nisu znali ni moji roditelji, uopšteno nije znalo mnogo o dijabetesu. Neke knjige koje su postojale bile su potpuno medicinski napisane, one su bile usmerene ka doktorima, njih obična osoba koja, dakle, nije na taj način obrazovana, nije bila u stanju u potpunosti da razume, a i uopšteno se na dijabetes malo drugačije gledalo. Moji roditelji su se trudili da dobijaju knjige, članke, časopise iz Amerike ili iz zapadnoevropskih zemalja od prijatelja koji su tamo živeli, ali i od rodbine. Tako se sećam da
Imala sam, na primjer, tablete dekstroze, za koje u Srbiji niko u to vreme nije čuo, a ja sam njih dobijala od ujaka iz Amerike. I onda sam nekako, što možda čudno zvuči, uvijek bila srećna kada sam imala hipoglikemiju koja, naravno, nije bila ozbiljna, pa sam onda mogla da jedem te bombonice zato što su uvijek imale mnogo zanimljiv ukus. Po pitanju te neke šire okoline, dakle sa 5 godina sam išla u vrtić. Bila sam te sreće da imala sam odličnu podršku i po pitanju drugara i po pitanju vaspitačica u vrtiću. Znam da često ljudi imaju neka negativna iskustva po pitanju upisivanja svoje dece u vrtić ako ona imaju dijabetes, da nekada to osoblje ne želi da se brine o njima, ne želi da preuzme tu odgovornost, ali s obzirom na to da su moje vaspitačice mene znale već 1 ili 2 godine i pre toga, one su to u potpunosti prihvatile, one su žele da čitaju knjige, one su uvek sa sobom u džepu imale tu dekstrozu za slučaj da se ja nađem u hipoglikemiji. I ono što je najdivnije jeste što aparati za merenje šećera u to vreme u Srbiji bilo jako teško naći ili gotovo nemoguće, tako da su se oni kupovali u inostranstvu. To je tada koštalo negde oko 200 maraka i umesto da to plate moji roditelji ili neka moja šira porodica, da od nekoga pozajmimo taj novac, ja sam uspela da, dakle, roditelji sve te dece iz moje grupe iz vrtića su se potrudili da oni skupe sav taj novac, daju ga mom tati koji je onda otišao, ne mogu sada da se setim tačno da li je bila Austrija, Nemačka, i naručio i kupio taj naš prvi Bayerov aparat. Ja tad sebi nisam ni merila šećer, niti sam davala sebi insulin s obzirom na to da nisu postojali penovi, već su postojali špricevi sa onim velikim iglama i da sam ja bila tako mala i mršava da se mama mnogo plašila da mene uopšte bode, ne iz prsta, u prstu okej, ali ako treba da me ubode u moj mali stomak ili moju malu ruku, da njoj to bilo gotovo nezamislivo. Tako da mislim da je na početku to tata radio, njemu je bilo lakše da to prihvati, a tačno se sećam scene pre nego što je mama eto uspela da smogne snage da mi prvi put da insulin. Ona je napunila taj špric sa nekom određenom količinom vode i prvo je sebe ubola tačno špricem, dakle jednim drugim, samo kako bi videla kako je to, kako bi znala kako se ja osjećam u tim trenucima kada više puta dnevno moram da dobijem insulin. Stvarno smatram da i na neki način sam zahvalna tome što sam dijabetes dobila kao tako mala, zato što meni to stvarno nije bilo teško da prihvatim. Mislim da bi mi bilo mnogo teže da mi je dijabetes, na primjer, otkriven sa 16, 17, 18 godina, dakle u tom nekom tinejdžerskom periodu kada već uopšteno i fizički i psihički prolazimo kroz mnoge promjene i sada još da imamo i to jedno novo autoimuno oboljenje. Sada, dakle, rekla sam da nisam uopšte razmišljala o tome do nekog 6., 7. razreda, ali mislim da tada jesu bila ta prva razmišljanja, upravo zato što tada počinjemo nekako da preispitujemo sebe, da stvaramo neku širu sliku o sebi, da upoređujemo sebe sa drugim ljudima, ali Nije mi trebalo puno vremena da izađem iz tih nekih negativnih misli. Dakle, misli koje su vezane za to da zašto sam ja ta koja je dobila dijabetes, zašto to ne može da bude neko drugi. Ono što je na mene u stvari uticalo da o tome razmišljam, mislim da je bila moja mama. Dakle, tata nije o tome razmišljao ili barem nije o tome pričao, ali mama je ponekad umela da se rasplače kada, na primjer, imam neke veoma teške epizode sa hipoglikemijama, sa dijabetičkom komom, sa konvulzijama i primanjem glukagona, dakle kada ja kao veoma mala nisam pri svesti. Mislim da je posle tih nekih epizoda mama umela da se rasplače i da kaže kako bi ona najsrećnija bila da taj moj dijabetes može sa mene da se prenese na nju. Tako da
mislim da su te njene reči, ali i emocije koje je pokazivala u tom trenutku dosta uticale na to da se onda ja nekako osetim, ne mogu da kažem krivom, ali jeste neka doza, neke krivice, neke svesti o tome da nije jednostavno živeti sa dijabetesom i možda ne čak u tim trenucima da meni nije jednostavno, nego da i ljudima u mojem najužem okruženju nije lako da ja živim sa dijabetesom, zato što to znači da i oni žive sa dijabetesom s obzirom na to u koliko pora i sfera života dijabetes u stvari ulazi. Često ljudi sa dijabetesom vole da kažu da je to stanje i mislim da je jedan od razloga to taj što se na neki način bolje osjećamo kada to kažemo. Nama je samima lakše kada kažemo dijabetes predstavlja stanje, a ne bolest. Ali mislim da je nemoguće odlučiti se i reći da je to ili bolest ili stanje, upravo zato što svaki naš dan je drugačiji. Jedan naš dan može da bude odličan, naše glikemije mogu da budu odlične. Mi možemo sve odluke koje donosimo po pitanju dijabetesa da donesemo na najperfektniji mogući način. Drugi dan mi uopšte ne moramo da budemo ti koji smo doveli do toga da naše glikemije ne budu dobre, da nam se nešto loše desi, da nam se u tom trenutku aktivira adrenalin zbog kog uopšte ne možemo da spustimo šećer na normalu. Tako da u tim danima kada, kako da kažem, je sve u redu i kada se osjećam jaka po pitanju sebe, ja to vidim kao stanje. I lakše je reći da je to stanje ako znam da gotovo ceo svoj život živim sa dijabetesom i to je ono što ću raditi i u budućnosti. A sa druge strane, u trenucima kada kažem da je to bolest, verovatno jesu oni trenuci kada se dešavaju neke od najgorih stvari nama koji imamo dijabetes. Dakle, to mogu da budu i obične hipoglikemije, to mogu da budu i veoma teške hipoglikemije. Više puta mi se desilo da tokom veoma teške hipoglikemije kao mala imam i epileptični napad, da moram da dobijem glukagon kao jednu vrstu hormona koja na neki način, da to žargonskim kažem, nas vadi iz mrtvih, što sve dovodi do toga da kada imamo takve neke dane, mislim da je potpuno korektno da ne kažemo da je to stanje, već da to predstavlja bolest. Tako da definitivno smatram da zavisi od dana do dana, od perioda do perioda. Ono što je meni pomoglo da se osjećam dobro po pitanju sebe i da smatram da me dijabetes nije sputao i sprečio da nešto uradim, jeste bilo plivanje, jesu bili treninzi. Dakle, ja sam se 13 godina takmičarski bavila plivanjem. Plivala sam za Partizan kao jedan od najboljih klubova koji postoji u Srbiji i taj trening, to plivanje i ti bazeni, a pogotovo ti ljudi i ta deca sa kojima sam ja svakodnevno trenirala, su bili moja sigurna zona. Dakle, nevezano za to kako se ja osjećam kada odem u školu, kada odem na engleski, kada sam kod kuće sa roditeljima, to sve upravo pada u vodu u tim trenucima kada se ja nađem na bazenu i kada se ja osjetim kao da sam tamo gde pripadam, tamo gde ne vidim nikakvu razliku sa drugim ljudima i tamo gde ti ljudi mene ne gledaju drugačije, već me upravo gledaju kao da sam potpuno jednaka sa svima njima. Dakle, to su bili ljudi koji su u potpunosti prigrlili dijabetes, prigrlili mene sa dijabetesom i uvek pokazivali tu veoma zdravu verziju radoznalosti. Dakle, deca koja su naravno postala moji dugogodišnji prijatelji su želela da meni mere šećer, da se takmiče oko toga ko će da mi da insulin, ko će da otrči do moje torbe u slučaju da ja osetim da imam hipoglikemiju. Dakle, kada god bih se osetila kao da me nešto u životu sputava, dakle, da me dijabetes sputava u nečemu što želim da uradim, mislim da sam se uvek, možda samo u mislima, jednostavno da mi je to bilo dovoljno, da se samo okrenem, na primjer, eto, na posljednji, pretposljednji trening, da se setim nečega što je učinilo da se ja osetim lepo u tim trenucima, ja mislim da je to meni bilo dovoljno da nastavim i da ne osjećam nikakvu prepreku. Sad, ono gde postoji prepreka
i sa čime nisam sigurna uvek kako da se nosim, jeste to što ja nekada osjećam krivicu kada tokom jednog dana imam jednu ili više hipoglikemija i znamo da hipoglikemije uvek izmore. Ne svaka u istoj meri, ne svaka na isti način, ali posle njih je nama potreban određeni period da se mi, da tako kažem, regenerišemo i da popunimo te ispražnjene baterije. To bi značilo da se ja, na primjer, ako je trebalo tokom tog dana da se vidim sa nekim društvom, da izađem, da uradim nešto, nisam bila u potpunosti u mogućnosti da to uradim i onda sam osjećala neku dozu krivice. Ipak sam uvek pokušavala da to sebi opravdam, da kažem da nisam ja za to kriva, već da je to tako kako je. Život sa dijabetesom ima svoje i dobre i loše dane, da tako kažem. I treba prihvatiti da ako se jedan dan probudimo sa nekim visokim šećerom za koji možda nismo sami krivi, a nismo ni sigurni zašto se desio, da ne obijamo glavu ceo dan, već da se potrudimo da ostatak tog dana bude koliko je to do nas što normalniji. Upravo zato što nam je potrebno da skupljamo non stop tu snagu, tu mentalnu snagu koju mi svi stvarno imamo, kako bismo se možda u nekim težim još situacijama bolje poneli, lakše izdržali i na kraju dana mi bili ti koji pobeđujemo dijabetes i sve ono što on nosi sa sobom. Po navici se budim u neko normalno doba dana u određeno vreme. Prvo što uradim jeste da izmerim šećer kako bih znala da li odmah možda treba da dam određenu dozu insulina, da li tu dozu mogu da odložim pred obrok koji ću da uzmem, koliko ću insulina uzeti za taj obrok. Dakle, samo pričamo o jednom, o prvom obroku koji ću pojesti taj dan. Nakon toga sledi ili to da se, dakle, da idem na fakultet, da se bavim bilo čime što u tom trenutku, dakle, radim nevezano za to da li je neki rad, da li je neka vrsta volontiranja, aktivizma po pitanju dijabetesa. Isti taj mali ritual se obavlja pred svaki obrok. Dakle, kada otprilike osetim da sam gladna, ja opet merim šećer, opet gledam kakav je taj šećer, da li je insulin koji sam ja dala za taj prvi obrok bio dobar, da li je insulin koji meni tokom celog dana ulazi u organizam s obzirom na to da imam insulinsku pumpu, da li je to dobro određeno, da li je to nešto što treba da menjam. Dakle, već se sada stvara ta neka slika o tome da nismo, dakle, došli smo tek do ručka, a ja sam već morala da donesem veliki broj odluka koje drugi ljudi, dakle, oni koji nemaju dijabetes uopšte nikada ne bi ni pomislili, niti imali tu ne potrebu, već nuždu da o tome razmišljaju. I upravo zato što umjesto možda, da kažemo, nekih 200 odluka koje bi neka druga osoba donela tokom jednog dana, možda čak i manje, možda i više, ja bih donela pa minimum duplo, a ja bih čak rekla i troduplo više nego ta druga osoba. I smatram da upravo te odluke, ta odgovornost kao i mnoge druge osobine koje se javljaju upravo zbog toga što toliko vremena treba da posvetim razmišljanju i mom životu sa dijabetesom su jednostavno dovele do toga da ja radim ono što radim danas, a to je dakle da sam i deo udruženja iz Beograda koje se bavi borbom protiv dijabetesa, ali i koordinator kampova u okviru Dijabetološkog saveza Srbije, da pored toga često putujem po čitavoj Evropi kao mladi lider u dijabetesu Međunarodne dijabetes federacije, da prisustvujem mnogobrojnim kongresima, kampovima, konferencijama, da čak nekada na njima držim i javne govore za koje u životu ne bih mislila da ću držati, da se pojavljujem pred kamerama, što mislim da sam tokom čitavog djetinjstva smatrala da je nešto što je u potpunosti nemoguće da mi se desi. Dakle,
s jedne strane mogu da kažem da su se otvorile te neke mogućnosti, ali sa druge strane te mogućnosti ne bi postojale da ja sama nisam dovela do njih svojim radom i svojom upornošću. Kada mlada osoba sazna da boluje od dijabetesa, mislim da je najlakše reći joj da se ne brine, da će sve da bude u redu, ali ja iskreno ne znam koliko to ima efekta. Dakle, naravno da svi mi toj novootkrivenoj osobi želimo sve najbolje, želimo da što pre izađe iz tog prvobitnog šoka koji je normalan i koji sve nas pogađa. Ja ne znam da li je to pravi put, pravi, dakle, taj pravac u kojem te neke prve reči podrške treba da idu. Ja bih možda rekla nešto u smislu toga da sada jeste teško i bit će teško jedan određeni period. Nekome čak može da bude teško i prvih nekoliko godina i da to zavisi od toga koliko smo ne samo mi sami spremni da prihvatimo dijabetes i sve što on nosi, već i naša okolina. Upravo zato što to kako se naša najbliža okolina ponaša po pitanju dijabetesa zavisi i to kako ćemo se mi ponašati. Dakle, ako neko ima negativno iskustvo u porodici, ako neka porodica pokušava da možda sakrije to da njihov najmlađi ili mladi član ima dijabetes, mislim da ni toj osobi uopšte neće biti lako i da će se možda mnogo duži period mučiti i bit će joj teže da prihvati bolest nego što bi bilo da ona ima potpunu podršku. Tako da, ne znam da li bi moja podrška bila okrenuta upravo ka toj osobi, možda čak više ka njenoj najbližoj okolini, zato što je podrška najvažnija. Bez podrške drugih ljudi mislim da je jako teško ostvariti neke ciljeve, a kamoli prihvatiti jednu ovakvu bolest ili stanje, jer zavisi od dana do dana, ako nemamo podršku naših najbližih. Prva asocijacija kada neko kaže dijabetes, ja mislim da je sada, to sigurno nije bilo ranije, ali sada da to znači borba. To neki mogu da možda shvate na neki negativan način, ali ja sam poprilično sigurna da ja to shvatam na pozitivan način. Upravo zato što, kao što sam rekla, mi se izgrađujemo kao ličnosti, ja bih rekla, na veoma drugačiji način od toga kako se izgrađuju drugi mladi ljudi i da bez te borbe mi bi sigurno bili potpuno drugačiji, naše karakteristike bi bile u potpunosti drugačije i mi bi verovatno bili potpuno drugačiji ljudi. Tako da ja tu borbu na koju pomislim kada neko kaže dijabetes ne vidim samo kao nešto negativno, već i kao veoma pozitivno, zato što znam da u toj borbi uvek imamo i saborce. A kada imamo saborce, onda znamo da je ta mogućnost po pitanju pobede mnogo bliža i mnogo sigurnija nego da smo u tome potpuno sami.